Ćao svima ljudi, dobrodošli još jedan klip. U ovom klipu ću vam pokazati kako da namesta Afterburner dodate, da vam pokaže koliko vam grafička vučevati ako nemate i koliko vam je temperatura VRM-a na ploči, koliko je, u suštini imate dosta opcija, tako da za to vam treba naravno MSI Afterburner u ovom slučaju i treba će vam jedan program koji se zove HVinfo64. U stini upišete samo HVinfo i to je to, neću vam davati linkove, ono, upišite i skinete. Kada ga pokrenete, izaberete senzor only, ja mislim da je to po defaultu, run. I to je to. U suštini je ovo close i program vam je ovde. Šta vi tu trebate da radite? U suštini na ovom programu, kao što možete da vidite, milion opcija imate da pogledate temperature, senzore, znači u suštini mislim da su svi senzori ovde. Vama ako vas zanima VRM, listate dole i evo ga. Po mom slučaju, to jest u mom slučaju VR, VCC, temperature. Zavisi od ploče, znači to kako ćemo ovde pisati, to vam sve zavisi, ono. Tako da, to je to. Odemo gore i kako sad da dodate to na MSI Afterburner? U suštini, trebate da odete ovde dole, vidite ovaj kao zupčanik, odete na OSD RTSS i bukvalno ovde možete da dodajete u MSI Afterburner stvari koje vama trebaju. E sad možete, što ti nije ide, threadove, možete dodati jezgra, to vam sve pokazuje već tamo, da, tako da vam to ne treba. I onda, evo, u mom slučaju VRVCC, samo štiklirate ovo prvo i to je to, vidite sad, vidite ovde. Ovdje ima sad trenutno 83 stepena, ako ugasim, nestane, kao što vidite, čim dodam, evo ga. Tako da u suštini to je to, možete da dodajete bukvalno dosta stvari, prolistajte i CPU package power, ja mislim da vam to mi već, evo 84, ali to mi već pokazuje u MSI-u, tako da to mi ne treba. Onda šta je još meni upaljeno? Meni je upaljen GPU power, koliko mi vuče struja grafička, to vam je eto ovde GPU power. Koliko je voltaža, možete dodati koliko vam je voltaža grafička, to da vidite sve u igri. Onda vidim da li ima memory temperatura, to bi eto mene zanimalo, ali mislim da nema. Da, nema za temperaturu memorija. Tako, eto ljudi, u suštini skinete ovaj program, označite šta vam treba i to je to. Mislim da je okej. I naravno ovaj program mora da vam bude upaljen da bi naravno pokazivao u igri. Naravno, spustite i pičite. Znači, treba vam MSI Afterburner i treba vam ovaj program, gde je sada? I treba vam naravno ovaj program. Znači, ova dva programa vam treba da biste upalili ovo. Tako da, ljudi, to je to. Čujemo se. Pozdrav.